10 evre ljudi, danas sam odlučio malo da igram Kit PvP na jednom serveru, a i pod tog servera ćete imati u deskripciji. Pa da krenemo, evo ga. Vidite, to je super server, evo imam na spavnu Jump 3 i Speed 3, vidite kako to super izgleda. Skačem, super je, jej, vidite. Nije loše, jel da? Pa nije. Idemo malo stepenice. Da vam pokažem moj novi skin. Sviđa mi se, pa i meni. Pa da krenemo, vidimo. U Games, pa Kit PvP. Vidite Kit PvP. 1664 su online, idemo samo skočiti dole i pum, on će vas teleporti. Vidite, ukucate kod crta bal i to su vam tokeni, tako se računa. Ja imam 16 i ovdje sad na primjer sa 25 tokena možete kupiti ovaj kit. Ninja je dobar, ja ga sad koristim, vidite, čekajte, stavim armor. Ovdje su vam free i sad ću da popijem napitak. I samo skočite i idete da se bijete. Evo idemo nekog da sredimo. Dođi. O ne. Moram ja ovaj moj armor da popravim. Tako. Popijem pitak i idemo. Kako sam brz. Dođi ti si moj. A ne. Malo mi lagalo. Evo ga neki nevidljivi, samo se mač vidi. Beži na vremenu. Ne. Jurme, dođi. Evo. Idemo opet samo da popijem pitak. I go to pipi. Idemo, ajde, ubi ga. Ma bolje da pobegnem pa. Da ja njih jurim nego oni mene da ubiju. Opa, dođi. Jurim ga, ajde. Samo što ću ja tebe malo da tu sredim malo dobro. Ja. Idemo, ko se gde nalazi? Idemo, jump. Ovo ne marmor. Šta je to radio? Ajde, čiteri jedni. Nervirate me. Ti si izgubio ovaj lik. Tu si. To. 5 tokena sam doredio na njega. To. Neko mene juri. Ne. Op. Evo ga ovaj ne vidi. Što mi ide na živce. Pijem. Pitak, idemo, jump. Beži, spašaj glavu. Beži. Idemo vamo. Ajde, možeš ti to. Nije fair 2 na 1. Idemo. Mislim da sam nekog vidio vama. Ajde mi ovdje pobegnemo. Opa. Šta radiš ti tu? Čekaš bombone, ha? Imam malo srca. Beži. Evo on tuči mu je tu nik. On se nahranio. To ubio sam ga. Andar vjerujem mi čiteri kad imaju kill auru. Pa tako svih redom malo. Bio. Jer don't. Da li ima nekog ovdje? Nema. A imam malo srca, nije fair. Znam se. Koliko imam ja to tokena? 11 treba mi još. Da, mogu da popravim. To. Jump. Dođi ti si moj, evo ga ovaj nevidljivi. Što mi krade kilove. Dođi vamo.
Dođi, dođi, dođi. Aha. 5 tokena sam zaradio do njega. Yes. O, eno ga neko, super. Ti si moj. A ne bre, pusti me da ga ubijem. Nije fair 2 na 1, nije. Čekaj, tu sam zaletio. Idemo! Piga. Jednog sam ubio. Ako to... A gledajte koliko malo srca. A evo, juri me ovaj nevidljivi. Evo ga ovaj gore. Sad kad me kokne i jednom i ja sam mrtav. Eto ga. Znao sam. Ajde skači ti bez armora, ja tebe da sredim. La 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 la. Ajde, posle vas. Idemo. To. 3 tokena sam zaradio. Evo ga. Vidite on kad je pomoao, mene kad je on. Ali ne uspeo. S taki pistom. Idemo. Napad. Evo ga ovaj nevidljivi. Cheater do cheatera. Idemo. Go to kit. PP. Mislim go to PvP. Ajde malo promenim. I ovaj mi sviđa, i ovaj nije loš kit. Vidite kako je dobar. Armor. Odličan. Bow. Yes. Pijemo mi malo. Idemo. Sad ću ja negdje su štekam pa da ih gađam. Da vide oni kako je to kad se i oni štekaju. Ajde, ubi ga. Fuck! Jak je on jak, vidi se. Da li nekog mogu dati? Stani, stani. Znam ja da mogu da pobegne mali džave kad me oni jure. Znao sam da si to, znao sam. To! To! Yeah. To, pogak. Sleđa. Nije fair. Pogodak. Kad se čuje den, znači pogodak. A tu si se sakri. Pa dobro. Lepo je to kad se kriješ. I 2 tokena sam zaradio na njega. Super. Ja nisam zadovoljan kako igram. U PvP-u se teško snalazim. Mislim, znam ja, ali to treba još da se uvežba. Ajde. Pas. Ajde, ja da popravim armor. Evo
Idemo. Beži. Idemo na kućicu ovog lika da sredimo, ali on izgleda da će mene srediti. Jer je bolji. Idemo. Let's go. Sredio sam ga, yes. Sad će i neko mene da sredi. To, pogledak. Ja, dođi ti. Gledajte šta su. Pa, sviđa mi se. Nisi se baš dobro pokazao u ovom PvP-u, ali ja se nadam da ću u sljedećoj epizodi da se bolje pokažem. Igrat ću još jedan put na ovom serveru. Hoću. A do tada vidimo se ljudi. Pozdrav!